Gospodine Krstiću, dobar dan. Dobar dan. Ja moram da budem iskren, da priznam, vi i ja smo uradili razgovor, ali sam ja napravio neku tehničku grešku, tako da ćemo razgovarati ponovo i moram da vam zahvalim što ste ponovo došli i evo, zajedno ćemo da pijemo kafu i da razgovaramo. Nije problem. Mada, obično su ti razgovori uz kafu opušteni. Ovaj razgovor, ne znam koliko će biti opušten, jer je tema dosta jaka. Tema nije za opuštanje. Da, tema nije za opuštanje. Na samom početku, vi ja smo se jednom sreli, potom ste poslali jedan mail koji je izazvao dosta reakcija i ja krećem jednu seriju razgovora sa relevantnim ljudima, sa ljudima koji mogu da nam kažu, s obzirom na svoje saznanja, dosta toga kada je u pitanju i rad hidroelektrane, i kada je u pitanju naša Niševa, ljudi koji su iznikli odavde sa ovog prostora i kojima je teško kada vide Niševu onakvu kakva je, ili Niševu koja je, nažalost, postala ubica i odnela dva mlađa na život. Ko ste vi, gospodine Krstić? Ja sam rođeni Piroćanac. Ovde sam rođen 58. godine, prošlog veka. Posle osnovne škole sam otišao odavde na dalje školovanje. Vratio sam se 96. godine u Pirot. I obzirom da volim lov i ribolov, boravak u prirodi, bio sam baš prijatno iznenađen I baš mi je bilo drago što je Pirot dobio jezero. Po mojim saznanjima u to vreme, hidroelektrana Pirot je trebala da bude po prvobitnom projektu reverzibilna. Nezvanično od toga se odustalo jer se smatralo da je projekat preskup. I onda je napravljena tako kako je napravljena, i trebalo je da bude, da daje vršnu struju, za koju stručnjaci kažu da je najkvalitetnija. U pikovima, kako se rekli. Da, u pikovima kad je u opasnosti elektrosistem Srbije. Da spašavamo EPS. Tako je. Trebalo je, koliko ja znam, i iz nekog iskustva godinama je tako radila, da radi 4 sata maksimalno dnevno, da se voda iz turbina ne šalje direktno u Nišavu, nego da ide u kompenzacioni 1 bazen, a iz njega da ide u kompenzacioni bazen 2, pa tek onda u Nišavu, valjda zbog postepenog zagrevanja vode i održavanja biodiverziteta u reci Niševi. Isto tako čuo sam da je postojao projekat prvobitni da voda ne ide tim putem, nego da se sprovodi dole do Sopota i da se tamo ispusta voda u Nišavu. Mi onda da je po tom projektu ne bi imali ovde nikakav problem, imali bi problem ovi nizvodna Sopota. Ono što meni tad nije bilo jasno, već se znalo i zna se odavno da je voda i hrana da su strateške sirovine i to je povezano jedno s drugim. Zašto se voda prve kategorije ispušta direktno u Crno more? Bilo je po meni vrlo jednostavno ostvarljivo izrada melioracionog sistema i da se vrši navodnjavanje Pirotskog polja. Posebno zbog toga što je i tad, koliko ja znam, koliko se sećam, u planu bila izgradnja takvog sistema od Sukovskog jezera do Ponora. Bravo, da. I onda bi pokrili obe strane Pirotskog polja, kažu poljoprivredni stručnjaci i stručnjaci za klimu, da bi onda Pirotsko polje moglo da ima dve žetve godišnje.
ovako nemamo ništa. Drugi detalj, ili ne znam koji po redu da ih ne brojimo, je, govore ljudi da će jednog dana voda biti skuplja od nafte. Ako pitate danas građane Čačka, Zrenjanina... Moj Beograda. Beograda, dobrog dela Vojvodine, čak što mene iznenađuje Gornji Milanovac, ovaj deo Šumadije, njima je sad već voda skuplja nego... Pa i Niš ne može mnogo se pohvaliti. Naravno. Niš godinama, decenijama kubori sa... Oni vuku iz... Lužničkog dela. Iz Lužnice, iz... Komarica. Bele Palanke i stalno traže nova vodoizvorišta. A mi imamo, kažem, rezervoar vode prve kategorije. Ja sam lično, to je moje lično iskustvo, pio vodu, odamo čamcem do sredine jezera, kupam se i pijem vodu iz jezera. Bez ikakvih problema, kasnije smeta. Znači, voda je prve kategorije. Mi je jednostavno bacamo. I to je jedan od problema. Kažem, drugi problem je, znači, voda za piće, voda za navodnjavanje. Treća stvar koja je vrlo bitna i pokazalo se, nažalost, u dva nesrećna slučaja, ta voda je opasna ako se tako ispušta direktno u Nišavu. E, to je sad jedan od razloga zbog čega smo mi podigli glas. Naravno, reagovali smo i ranije. Jedne godine su umilostivili, pa su nam davali raspored. Rade, recimo, danas, piše ono 8888, da rade celog dana i mi objavimo i onda Piroćanci traže neko drugo rešenje za kupanje. Poslednje godina, kad sam radio onu reportažu, kad su izašli recimo u Velikoj Lukanji krovovi kuća, crkve, grobalje i tako dalje, onda se gospoda u EPS-u naljutila i od tada više nemamo informaciju. Dakle, mi smo onda, tada je bilo reći o tome, da izgubili Nišavu. Nišava se spustila na 8, 9, 10, 12 stepeni. Oni su nam navodno za uzvrat dali kompenzacioni bazen 2. Vi ste putovali svetom i vojno lice ste. Ste videli negde da bujica nam prolazi pod prozore, pored škola, kroz naše šetalište i ubija nam decu? Za mene je to, da ne upotrebim neku težu reč, bahatost. Niko ovde ne pita ovaj narod šta misli o tom. Uz dužno poštovanje sem vašeg medija. Niko drugi. Po meni je neverovatno, ja sam pre manje od mesec dana našao na internetu, jedan lokalni medij je objavio dva članka. Prvi je u sliku, bar su mogli da stave arhivski snimak, nikad više kupača izletnika na Zavojskom jezeru nego ove godine. Ja ne znam gde živi taj čovjek. A nije ih bilo nigde. Pa nije ni moglo da ih bude, nema jezera. Mulj, blato. Tako je. A iza toga, možda dva dana iza toga, u tom istom mediju se pojavljuje članak zatvoreni bazen, idealno rešenje da se rasladite ove sezone. Kažem da nije tužno, bilo bi smešno. Tako je. Gde žive ti ljudi? Kome odgovaraju takvi napisi? Zašto? Pitajte, siđite na kej sad, pitajte ljudi. Sve će vam. Ja ne bi o njima, s obzirom da sam već do sada dobio 8 tužbi. Međutim, ono gde hoću da se zadržim, to je ta prva varijanta nije prošla, prošla je ova druga. I Piroćanci su žrtve, vi ste pomenuli izraz bahatosti, žrtve, mi smo izgubili reku, evo sad, Nišava, pogledajte kakva je, a znate zašto je tako, jer je remont u toku. Pa ne znam, pitanje je da li je remont, svake godine se priča o tom remontu, znam da ribolovci jedva čekaju svake godine remont, i to je jedan od problema. Ali, moj zaključak da je Nišava trenutno nekoliko dana ovakva kakva jeste, oni više nemaju šta da ispuštaju.
koliko ja znam, u normalnom svetu se radi i verovatno, neverovatno, sigurno ima hidroelektrana, onu, one preliminarne papire, studija uticaju recimo na životnu sredinu. Moje pitanje je odgovornima u EPS-u, kako sada, ono na što su se obavezali, kako sada obezbeđuju minimalni biološki vodostaj od brane na niže visočicu? To je još jedan problem koji otvarate, da. To jeste problem. I ovom prilikom se zahvaljujem meštanima sela Temska, stvarno su sizifovskom borbom, su uspeli da se izbore, da se ne otvara onaj drugi tunel, da se ne... Prevođenjem. Da, da se kako tako zaštiti visočica. Hvala im na tome. Jeste videli, izvinite, pre neki dan, ovakav torstolobik 20 kg u mulju uginuo. Pa biljni, životinski svet. Pa i tamo, pa i u Nišavi, kad je mrest ribari... Redovno, svake godine. Svake godine. Uvek problem. I svake godine im se šalje dopis i mole se da ne ispustaju vodu dok traje mrest. Čim se završi mrest, počne ispuštanje vode, taj mrest je izgubljen. Nemate ribe. Mi se prema tim živim bićima ponašamo kao da ne postoje. Hoću da to apostrofiramo. Neko treba da, na kraju ćemo o tome razgovarati, ali je neko iz Pirota u želji da bude dobar. Prihvatio, ajde može Niševa kroz naše dvorište. To je jedan detalj koji me boli. Drugo, a to je da negde tamo svi gledamo neku 2018. do tada su kao varirali. Od tada ubijaju, ne poštuje se režim rada, a onaj vodoprivredni inspektor je napravio takav zapisnik da je prosto neprijatno. Govorio sam da se ne kosi trava, da se trava nije kosila, da je bila velika, ne bi niko sišao do Nišave. Zamislite to. Koliko se ja sećam, često upotrebljavam, to pamtim odavno, nažalost, 2000. godine je stvarno rađeno neko odmuljavanje i neki radovi su rađeni, tada je ispušteno jezero bilo skroz do, što kažete, videle su svi kući. Iza toga je moglo leti da se ide na jezero, varirao je vodostaj nivo par metara gore dole, ali je sve to bilo podnošeno. Od 2017. na 18. je krenulo ovo besomučno ispuštanje, čak vrhunac po meni cinizma, oni su u periodu kad nisu imali tu vodoprivrednu dozvolu, ispuštali svakodnevno maksimum. Znači sad je ono, hvatamo među prostor i radimo kako mi hoćemo. Ja imam saznanja, to je javno, to postoji, kod Bele Palanke su izgrađene dve mini hidroelektrane. Vi ste o tome pisali, da malo izdetaljišemo to. Pa to je nekako prošlo ispod radara, čak mislim da većina ljudi odavde, osim ribolovaca koji idu tamo u taj deo, mislim da većina ljudi nema pojma i dan danas da postoje dole dve hidroelektrane na Niševi, jedna je kod Vargudinca, a druga je kod Dolca. To su protočne hidroelektrane koje, znajući kakva je Nišava, to ima isto, to se prati, ima institut koji to prati, vodostaj Nišave bi mogao da omogući rad tih hidroelektrana, recimo u proleći kad je topljenje snegova i kad Nišava poraste, to svi vidimo. Eventualno par dana leti kad su ovakve ove nepogode ko pre jedno, dve nedelje koliko je bilo i u jesen kad ima malo više kiše. Sve ostalo
te hidroelektrane bi mogle da se konzerviraju i da čekaju... Živo me interesuje da li sada rade. Ne, sa ovim protokom to se isto meri, to nauka zna koji je protok u sekundi, da li može ili ne može da radi. A ja nekako, znajući iz nekog iskustva u ovoj zemlji, ja nekako mislim da se ovo pražnjenje jezera radi zbog tih hidroelektrana. Da bi one mogle da rade, da bi vlasnici dobijali novac kao povlašćeni proizvođači električne energije, to svi mi plaćamo. Znači, neko se bogati na račun toga što je Nišava ubijena, što su izgubljena dva mlada života i što Pirot nema svoju reku, nego može samo da je gleda. A i to je objavljeno na sva zvona? Pa jeste. Jeste. Jedan naš lokalni medij je to tako afirmativno. Tu su bili neki ljudi iz Pirota, vlasnik, poznati lik iz Beograda. A te obe hidroelektrane su, video sam u reagovanjima na onaj moj dopis, da piše čovek ko je vlasnik, znači otac i ćerka imaju dve hidroelektrane, a mi trpamo pare u njihove džepove. Vraćamo se... Najtragičnije u svemu tome, opštinske vlasti u Beloj Palanci su oduševljene time i iz tog oduševljenja izlazi još, treba da se kažu, gradi još 8 hidroelektrana na Nišavi, odnosno 7 na Nišavi i jedna hidroelektrana na Koretničkoj reci. Ja ne bih da zalazim sad u to kako će, jer Niš tamo negdje iz tog dela uzima vodozahvat, kako će Niš da se snabdeva vodom, ali izgleda da van Beograda nikog nije briga i za Niš i za Pirot. Tako da, ako i to bude, onda smo, što kaže naš narod, obrali zelen most. Poslednjih godina, ranije, neke moje kolege su udarali u tambure Pirotsko more, Pirotsko more, Pirotsko more, i bilo je lepo. I bilo je ljudi, i kupali smo se, pa je onda politika, pa bilo inačenja, ovi su naši, ovi nisu naši, ovi daju, ovi ne daju, pa je sve to, nisu davali vodu, pa smo čekali kad će dadu vodu i da ne dužim. Evo, poslednjih godina mi smo i to izgubili. Ljudi iz gradske uprave kažu da ima tu onaj vulgarni izraz, ja ću pokušati da ne budem toliko vulgaran, ali da nekome drugom prave nešto dobro, a da nije njihovo. Pa meni iznenađuje stav čelnika grada. Verovatno su mnogo upućeniji od mene i od vas kako se stvari rešavaju i valjda im je do sad jasno da apelima, nekim tako dopisima ne mogu da reše ništa. Ako im je to već jasno, onda treba da nastupe agresivnije, da se više, da nije ono ko je Pirot, ko su Piroćanci, baš nas briga, to je... Mene to boli i mi koji osjećamo Pirot, mi reagujemo jer... To je naše dvorište, to je naša kuća, to je naša porodica. Naravno da jeste. Ja ne očekujem ništa od tih vodoprivrednih inspektora. Birokratski rečnik i ta njihova saopštenja. Papir sve trpi. I kažem, sve je po zakonu. Kad se pogleda, ne znam, može da se napravi nekim sofizmom da je sve po zakonu. Ali nije po zakonu. I što je još gore, ne samo da nije po zakonu, nije po pravdi. Po pravdi za ove ljude ovde. Šta nama znači? Dičili smo se jedno vreme, znam da je bila priča, takav kej u Evropi imaju samo Pariz i Pirot.
to je jedna priča. Druga priča, koje je god došao u Pirog i koje je god došao na veliki most sa strane, sad, hvala Bogu, više ne moraju da ukljuju fotoaparate, svako je stao da slika. A sad isto možemo samo da gledamo i da slikamo na plus 40 stepeni, neka proba neko da uđe u Nišavu kad je pusti. To je opasno. Jeste čitali, ja sam razgovarao sa direktorkom Srbije vode, vodoprivredna zajednica Morava. Ona me je zapanjila. Šta se kaže, vi negodujete. Nišava je reka, ovo sa strane kanal Minor, kanal Major. Oni to ne doživljavaju tako da je ovo što pušta hidroelektranu vodu, to je normalno, obezbeđeno je, ima kej, a oni ga zovu Major, kako ga zovu, ima kej, mi štitimo, Pirot nije ugrožen. A Piroćanci što su ugroženi, a mi što ne možemo da se kupamo? Pre svega oni ne štite nikog u Pirotu. Ovaj grad, bešovna predstava Pirot, beše varošo. Ovaj grad je imao ljude vizionare. Pre skoro 100 godina je neko imao viziju i napravio kej. Mi tog Misirlića pominjamo kao spomenik. Tako je. Taj Misirlić je verovatno spasao Pirot, da ne preteram, ali jedno 15-20 poplava najmanje. Ja pamtim. Najpre bedemom, a posle je dao dušu Pirotu lipama. A posle je dao dušu onim lipama. Bravo. Te lipe su opevane, taj kej je opevan. I njima, ja kažem, tim ljudima tamo, gde god oni sede, njima to verovatno ne znači ništa, ali moraju da slušaju glas naroda. Ovaj narod, zahvaljujući takvim, da ne upotrebim neku tešku reč, zahvaljujući takvim ljudima, ovom narodu ostaju samo par opcija. Jedna je građanska neposlušnost, druga je protesti. Nema trećeg. Sve što je do sad pokušano nije dalo efekt. Oni rade kako hoće. Jer im se jednostavno može. Gospodin Krstiću, ja ću nastaviti razgovore sa ljudima i na kraju svakog razgovora ću pokušati da od svog sagovornika i od vas tražim, ne bih rekao to zaključak, već vaš stav o tome šta zahtevate, postoji li odgovornost i da li mi možemo nešto u svemu tome da promenimo, da sve to nekako formulišem kao vaš apel, vašu reakciju na sve ovo. Moj apel je, ajde da ga zovem i zahtev, ajde da ga zovem kako god. Da, razumete šta hoću da kažem. Dajte da generacije koje dolaze iza nas da žive normalno, da imaju vodu, da imaju reku, da imaju kej, da imaju čist vazduh. A vrlo je jednostavno. Samo treba da rade po onom planu kako se radilo dok je bilo normalno. I da se čelnici grada dogovore sa njima i oko kompenzacionih bazena. Jer nešto imam utisak da tu u tom delu priče nije odgovorno samo do EPS-a. Ima neka praznina negde u njihovoj saradnji koju mi ne znamo. Evo, izvinite, Grčić, direktor, je prosto iskritikao Vladana Vasića, odnosno gradsku upravu, da smo mi krivi. Niko nije podigao glas da kaže, čekajte bre direktor, nije to tako. Pa, s jedne strane je upravo što kritikuje, ja isto mislim da gradonačelnik mora mnogo energičnije da nastupi u svemu tome. Kažem, jednostavno je, neka radi hidroelektrana, razumem ja, samo je, opet, ako hidroenergetski sistem ove zemlje
zavisi od Zavojskog jezera. Nama se ne piše dobro. Zavojsko jezero se prazni za par sati. I šta onda? Ta priča oko klima uređaja i potrošnje struje, isto ne pije vodu. Ne želim, ma priča se o izvozu. Ne želim da ulazim u te priče o izvozu i tako dalje. Verovatno su tačne. Ali, kažem, ako zavisi od tog jezera, onda stvarno nije dobro. Iako je, po mom mišljenju, ako je to jezero bilo dovoljno, onda kad je radilo normalno i uredno, ne vidim što sad ne bi bilo dovoljno. Šta nam valja činiti za kraj? Valja nam činiti samo oštro i dići glas. I isto imam pitanje za vas, da li vi znate šta se desilo sa onom online peticijom za rešavanje tog problema? Ako se budem otvoren, kazat ću vam. Inicijator te peticije je očigledno se uplašio u jednom trenutku da će imati problema, radi tamo gde radi. Mi smo ušli u nekakav verbalni sukob jer sam želeo da postaknem to i da radimo zajedno. Ona ili on je rekao ne, mi ćemo to sami, i kao da je neko pritisnuo dugme, sve je nestalo. To se zove pacifizacija protivnika. Sve vam je jasno. E, to što mi pokušavamo i na ovakav način da razgovaramo sa ljudima koji imaju hrabrosti. Evo, možemo se dogovorimo da vi i ja pokrenemo peticiju, ali vraćam vas na pitanje, šta nam valja činiti? Peticija je propala. Peticija je propala, možda bi trebalo ponovo sa tim, treba uključiti ljude, postoje ljudi u Nišu kojima je isto tako stalo, jer Nišava prolazi kroz Niš. Treba s njima stupiti u kontakt. Treba biti, po meni, i ovo ribolovačko udruženje, jer masa ljudi je platila dozvole za pecanje na jezeru. Te pare neće niko da im vrati, a nisu u mogućnosti da pece. Da. Park prirode, to je isto neko javno preduzeće. Ja ne znam, kao da se to jezero ne nalazi na njihovoj teritoriji. Ima još jedan detalj koji sam za malo zaboravio. Kad je rađeno, kad su rađene pripreme za izgradnju hidroelektrane, rađeno je snimanje terena na Zavojskom jezeru i u okolini. Postoji 98 aktivnih i mogućih klizišta. Svi koji se bave time znaju šta znači stalno menjanje vodostaja na statiku terena. Da, da. Kad se krene od Belskog mosta prema Gostuši, to bi trebalo da bude, koliko vidim, na sva zvona se trubi, turistička destinacija. Prva krivina na jezeru, od Belskog mosta prema Branu. Da. Tu je asfaltni put, skoro sam išao gore, ivica asfaltnog puta je gleda direktno do ovog jezera. Pre par godina je tu bilo klizište. Čovjek je za malo izgubio glavu, pobegao je u zadnjem trenutku. Šta će da se desi ako klizne put? Te pare koje su uložene u Gostušu, ljudi investiraju da bi ostvarili neki prihod. Oživljavamo Staru planinu. To će biti bačene pare. Onda ćemo da lečimo posledice kao sad sa ovim putem prema Toplom dolu, a ne lečimo uzroke. Gospodine Krstiću, otvorili ste dušu. Ovo što ste vi rekli je kombinacija vašeg saznanja, ali ja bih rekao i poštovanja, osjećanja prema gradu, prema ljudima. Ja tražim takve ljude i sa njima ću nastaviti da razgovaram. Ovi moji odlasci subotom gde smo se visreli nemaju neku drugu specifičnost osim
da se ne zaboravi. Ukoliko prestanemo pričamo o tome, onda će biti i dalje po njihovom i mi ćemo trpiti. I čekat ćemo sledeći slučaj. Da. Hvala vam lepo. Hvala vam.